Dođi. Evo, ide svan. Ide svan, beba. Dođi. Dođi, papati. Dođi. Ma dođi, papati. Tako je. Dođi, papati. Ćao. Dobro. Dođi. Ajde, papiti. Dođi, ljubavi. Šta bi ti nazad? Ti bi nazad meni. Odi, papiti. Odi. Šta si lijepa. Ajde, papiti malo. Papiti. Dođi. Ajde, papiti malo. Sve su ti pojeli. Hoćemo ti dati još. Hoćemo vam dati još. Dobre.